U jednom od najudaljenijih delova Zvečke, takozvanoj Mandžuri, živi šestočlana porodica Aleksić. 1999. godine izbegli su sa Kosova i tek 2008. godine pronašli su svoj dom. Mislili su da će tu naći mir i spokoj, međutim i dalje žive u siromaštvu, a gaje četvoro dece. Pa na Kosovo nismo mogli više da živimo, nije bilo mira. Deca su putovala kroz šume u školi, nije bila mirna situacija. Aleksići su jedno vreme živeli kao podstanari da bi nakon toga kupili ovu trošnu kuću. Ono malo novca što su imali potrošili su brzo jer su morali da renoviraju ove tri prostorije. Zahvaljujući Crvenom krstu uspeli su da srede samo jednu sobu. Ovo je vaša kuća? Da, ovo je moja kuća, ovo mi je vina. Koji vidite sami da nije to dovršeno. Vi ni krov nemate? Nemamo ni krov, zato što nismo imali pare da udarimo ploču, pa smo uradili to kako smo uradili. I ovu jednu sobu smo uradili. Da vidimo tu sobu, tu verovatno svi boravite. Ovde se svi trenutno boravimo, ovo je spavaća soba, zimi sedimo i gremo se. Deca spavaju po dvoje, ko što vidite. Ja nekad, znači, sa suprugom dole, nekad ovde na sunđeram. Ja vidim četiri đaka. Samo jedan radni stol. Da. Kako oni uče? Pa uče, jedan uči ili dvoje uče na to ili prave pauzu, kako da vam kažem, neko na sto, neko na radni sto. U kući struje ima, ali zato nema vode. Novca za kupovinu hidrofora nemaju, pa moraju da je uzimaju sa česme koja se nalazi iza kuće. Nemamo finansijski da to kupimo, imamo kupatilo, znači ima kada, ima to uslove te koje ima, ali vodu trenutno nemamo. Druga prostorija u ovoj kući također nije završena. Krov iznad ove sobe nije zatvoren. Pretpostavljam da bi vam mnogo značilo kad bi sredili ovu sobu, da. Bar deca da se podele. Mnogo bi mi značilo kad bi mogli, kad bi uspela ovu sobu da dovršim. Nemate ni dovoljno drva za ovu zimu, pa treba zagrejati ovaj prostor. Nemamo ni dovoljno drva, a situacija je taka kaka je, ja i da ložim i da imam, koliko god drva da imam, znači mogu samo na tamo prostoriju da grejem. Za ovu majku najteže je da prehrani četvoro dece. Kaže kada bi bar ona radila, da bi situacija bila mnogo lakša. Znači ja sam tražila posao, išla sam, na birovu sam. Probavala sam da nađem posao, tako da nisam, tražim i dalje, znači ne biram posao koji god bilo, bilo čistačica, bilo šta. Samo bi volela znači, da nađem posao kako bi ja mogla moju decu da školujem, jer imam četiri đaka, znači živimo dečji dodatak. To što je to malo, previše malo, ni četvoro, znači ništa to, 10.000 imamo i 150 dinara. Za razliku od svojih vršnjaka, 16-godišnji Jovan, 13-godišnji Nikola, 10-godišnja Jovana i 7-godišnja Kristina nemaju ni igračke, garderobu. Televizor nisu gledali nekoliko godina. Kakav je vaš život ovdje i šta vam je najneophodnije da bi nekako malo pristojnije živeli? Pa pre svega da se završi kuća, pošto je malo teže zimi. Čujemo da se ti trudiš da pomogneš svoje porodici, da si čak počeo pomalo i da radiš. Moraš, ali tako? Da. Pa li imaš vremena da učiš? Pa, nađe se vremena. Šta bi ti voleo da imaš, a jednostavno mama i tata ne mogu da ti kupe? Pa ne znam, možda bicikl. Reci mi, da li se i ti plašiš zime i hladnog vremena koje dolazi? Da. Kako je bilo prošle godine? Pa, progurali smo nekako. Ti teško ili pričaš nekome o svojim problemima? Pa, nekim. Šta oni kažu? Ništa. Živimo u teškoj situaciji, nemamo uslove za učenje, za... Čega ste najviše željni? Ja sam telefona, to. Volio bi da imaš mobilni telefon, da. Tako? Nas troje imamo garderobu, a moja najmlađa sestra je malo slavlja sa garderobom. Ti si najmlađa u ovoj porodici. Prvo mi reci, jel te svi oni slušaju? Da. E, dobro. A kako izgleda tvoj život ovdje u Zvečkoj? Lepo. Šta bi voljela da ti imaš? Bicikl, parbikl. Do sada najveću pomoć pružilo je opštinsko povereništvo za izbeglice na čelu sa Verom Milević, kojoj ova porodica duguje veliku zahvalnost. To samo ja znam kako sam izdržala do sad, trudili smo se kako smo se trudili. Suprug znači radi, ali koliko god ga zovne.
fizikalija, drva. Volela bi i zamolila bi sve dobre ljude, ako neko gleda sad mene i moju decu, da koliko god budu mogli da mi nekako pomognu, ali najviše što bi volela posao da mi se nađe. U kući nema ni televizora, frižidera, veš mašine. Ogreva za zimu nema dovoljno. Bez ičega ova deca i njihovi roditelji dočekuju hladnu zimu. Sami se bore koliko god mogu, ali nažalost to je nedovoljno. Ova deca zaslužuju da im se pomogne. Jako su skromni i ne traže mnogo, a nečije malo njima će sigurno vratiti osmeh na lice.